Ljudi, dobrodošli u novi video. Danas igramo opet onu igricu gdje sam snimao u prvom dijelu i u drugom. A to je World War II Battle Combat. Vreme da igramo. I sigurno ljudi ste vidjeli da sam u drugom dijelu kupio ovo oružje. Da, čuli ste me. Ja ću danas da štedim za ovo oružje jer je jako dobro, jako je jako i treba ćemo da štedimo tu pušku. I vreme da prvo nešto potvaramo ove. Imamo novi test. Dobro. Pa prvo trebamo supply da otvarimo, dobili smo neke gluposti. Trebamo ovdje sad da otvaramo. Ovdje ćemo da otvarimo ovaj golden crate. Jer ćemo sigurno nešto dobro da dobijemo. Dobro, dobili smo jako loše stvari. Isto loše stvari. Dobro. Pa vreme da počnemo. Dobro mapa, izašla nam je jako dobra mapa, a to je Okinawa. A to se dešava u Japanu. To kill. Assist. Граната пошла! Запрашиваю разведку. Dobro.
Izvinite što sam tih... Kako da se ovi mene... Evo mi se tamo. Evo ga. To mi kaže da je to. Vidi da sam sad vidim. Запрашиваю разведку. Dobro. I onda uzimaju i begaju pećinu. Evo ću da budemo tako. Uz jednog hiksa. Još jednog. Kako se to prikrali? To, pobjeda. Vidjeli smo napokon prva pobjeda. Dobro, imali smo 9 kila, ja sam na 4. listi. Može da uzmemo. Što da ne. Izvinite ako su reklame, stvarno mi žal, poštujem to. Ako su reklame. Ovdje trebamo da slažemo puzle. I neku slagalicu. I evo, završili smo celu puzlu. I dobili smo pare. I vidimo koliko sad imamo. Imamo 1125 tokena. I dobre stvari. Dobro, ovo ćemo da čuvamo. Da vidimo ovo kada pitanje. I ovaj mitraljez Luis. Na level 11 dobijemo ovakav mitraljez Lad. I level 15 MG42 imamo već Luis Gun. Ali na level 13 je M1941 Johnson. I VMG 27 i Type 99 Brownie M1914 A4 Breda mod 30 i tako dalje. Pa vreme da nastavimo. Paris.
sada. Кто их положил? Граната пошла! Запрашиваю разведку. Их за раз. Запрашиваю Бегай, разведку. ухотел. Само бегай. Их за раз. Держай. Не заряжаю. Я перезаряжаю. Лови гранату! На помощь с воздуха! Нужна помощь с воздуха! To pobedili smo. Za kraj videa ćemo da kupimo novo oružje, a to je BR. Imali smo, sad sam prvi na listi. Još malo.
Lažovi, svi ste vi lažovi. Šta se dešava? Šta radiš? Ti si šef Temua, prevaranti ste. Rekli ste da ako ljudi preuzmu Temu aplikaciju, mogu dobiti tablet za 3,89 eura. Zašto ga ja ne mogu dobiti? Da li je promocija prava? Gde si preuzela Temu? Zar je to važno? Bitno je da ga dobijem. Ako želiš da dobiješ ovaj tablet, moraš sada kliknuti na ovaj video i preuzeti Temu. Vau, dobila sam ga. Ali neće biti neka kopija, zar ne? Ne, ovaj tablet dolazi sa najnovijim Android operativnim sistemom i ima 8-jezgarni procesor, što ti omogućava da bez problema obavljaš više zadataka. Ima 10,1 inčni Full HD ekran osetljiv na dodir, idealan za gledanje videa ili fotografisanje. I sad je vreme, sad smo stigli na level 11 i dobili smo jako dobre stvari. I stigli smo na novu ligu, dobili smo 1000 tokena i dobili smo na... Sad je vreme da kupimo novu stvari. I to bi bilo za ovaj video. Vidimo se u sljedećem videu, a to bi bilo za sve. Vidimo se i čujemo se. Ćao!